narodni malje rečnik, to je jedna obična sprdačina. Zajebavanje naroda u zdrav mozak. Evo da budem baš onako otvoren do kraja. Znači, pazi, juče šta se desilo, pa to je debilno. Znači, priča se o slobodi medija, a onda se zabrani medijima da tome prisustuje. Čekaj, pa zaostavi, Kurta i Murta. Neće narod ni Kurtu ni Murtu, to je nova prevara. I ovo je sada na odgovor na tu prevaru je bojkot izbora. Imaš svoje biračko pravo, nemoj da izađeš na izbore. Šta to znači? Kada ne izađeš na izbore, oni ne mogu da ti ukradu glas. Nema legitimitet. Ako izađe samo 30-40, ako ispod 50% izađe, i vlast i opozicija više nemaju legitimitet. Tada ti koji su pozivali na bojkot izbora imaju, pošto ovi više nemaju legitimitet, tada se može narod pozvati na ulice, da se traže da daju ostavke i da se napravi ono sve što smo mi predvideli vladom Narodnog spasa. Ovo je dogovor na relaciji Kurte i Murte, da se na proleće održe izbori, da se promeni ustavna preambula, da se omogući da, i tako dalje, da bi on mogao da potpiše, kaže, pa ne, referendum o Kosovu i Metohiji, pa nema referenduma, jesi ti pravnik, jesi ti pismen dečko, pa piše u ustavu, znači moraš da promeniš ustav, za promenu ustava onda moraš da ideš na referendum i ovo ostalo, tako da mislim da opozicija radi za njega i to je naša velika nesreća, unutra smo okupirani, vlast je izdajnička, opozicija radi zajedno sa njim i mora se napraviti alternativa ljudi koji nikad nisu bili u politici, ljudi koji su iz rasejanja i da napravimo jedan novi blok koji će sve te da počisti.